Znaš li da se Nemanja Stevanović vrati u Grand, brate? Znam, be, vidiš kako žuri na snimanje, boga mi uzbiljio se, a? Nemanja! E, daj krug! Nemanja! Daj krug! Ma nije to krug, to je motocikl. Da, da, da. Nemanja! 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 Ne vredi, ne čuje, brate. E, ne brine mene što ne čuje, nego da li vidi. Ne, polako, Nemanja, polako, Nemanja! Skratio si nam život godinu dana, evo. E, drhtimo kao ti nekad na onim vrućim stolicama. Majke mi. A tebi je do zezanja. E, ajde dok dođemo sebi, reci nam kad si kupio motoč. Sam prošle godine odlučio da kupim ovaj, da kažem, ozbiljni motor. A do sad si imao neozbiljan. Nego, gde najviše voziš to ozbiljno motorče? Nisam od onih koji voze motor tu po gradu, od semafora do semafora. Mislim, provozam se ja nekad, ali nije mi to ono ustaljeno. Više volim da putujem i da malo, eto, nešto, da prođem sa drugarima, pošto to stvarno da jedan dobar onako osjećaj i doživlje. Sa ovim ozbiljnim motociklom verovatno može da se pređe i ozbiljna kilometraža. Prošlu sezonu sam prošao nekih, prešao, to jest nekih 8000 km. A, to mu dođe pola puta do mjeseca, je? Uskoro, prvi Srbin na mjesecu, Nemanja Stevanović! Čuti, dobre, samo da nije pola puta do sunca, znaš? Inače bi bio crn kao Obama. To nije malo uopšte, pogotovo za početnike. E, malo, toliko nismo prešli ni mi, a lutamo svakodnevno. Nego šta su rekli roditelji kad si im rekao za hobi? Pa naravno, kao i svaki roditelj i moji su se, kada kažem, protivili, ali su vidjeli da ja ne divljam i, mislim, oni koliko su uspeli da vide. Trudio sam se da kad su oni u blizini vozim polako. Poruka Nemanjinim roditeljima. Snimak s početka priloga je odrađen zahvaljujući Nemanjinom dvojniku, Kaskaderu. Izvadili smo ga sada. Ma, sigurno. Nego, koje su tvoje interesovanja u životu? Interesujem samo motor i vožnja. I druženje sa mojim drugarima. A ono, devojke. Šizenje, ludenje. Šetanje životinja i to. E, da, da, da. Kako stoji sa životinjama? Izvinjam se Zavodu za zaštitu životinja što sam pobio ove mušice i komarce. Nisam stigao da operem motor, uhvatila me ova kiša. Kuku, Zavod za zaštitu životinja, pa roditelji. E, pa pogodili smo te totalno. E, možeš li malo da nas provozaš? Ajde, jedan krug, e. E, izbacit ćemo montaži delove gde divljaš. Misliš kaskader gde divljaš? Da, da, da. Vidiš da lepa reč i gvozdena vrata otvara. Šta kažeš, koja reč? Super! Uhu!